Na društvenoj mreži TikTok pojavio se snimak trenutka kada je izbio požar u privremenoj bolnici u Tetovu, u kome je 14 ljudi poginulo, 12 povređeno. Video je snimljen sigurnosnim kamerama Tetovske bolnice, a na njemu se vidi koliko se brzo vatra proširila i za samo 3 minuta cela bolnica je bila okružena vatrom. Na snimku se vidi kako ljudi izleću kroz prozore pokušavajući da se spasu, a posle nekoliko sekundi gust dim se nadvio nad kamerom, pa su neki od kadrova teško ošljivi, prenosi makedonska Telma. Umeđu vremenu u sudskoj medicini završena obdukcija 14 žrtava požara. Uzorci smrti su visoka temperatura, opekotin i gušenje. DNK analize je pri kraju, a tužilaštvo će izveštaj primiti kasnije tokom dana, dok vi ovaj video možete pogledati u opisu ovog klipa.